nisam iz Vojvodine. Vi ste iz ovog drugog? Iz Rada, nekad davno mi je igrao dete, ali sad ne, nego je otišao, nego mi je muž delegat pa sam našla razlog za izlet. To je. Dobar dan, Ivana. Strašno. Valjda kako ih vetar nosi. Ovdje su bile. Svaka čast, komšo! Malo tamo sedela, skupljala male tajne velikih kuvara. Ja se samo kuvam. Dobro. Srbija je Tokija. Halo. Vidimo se kasnije. Važi. Uf. U stvari je velika vlaga zbog kiše. Onda ovako. Ne znam da li ste možda čuli. Ma jo, kako da ne, celu noć nisam spavala. Ovo je pregaruje. Ne. Ko je to? Pa jel vi snimate za neku televiziju ili... To je ono što ide preko YouTube-a, direktno, ono, online. Ja sam vidjela za mene. Ne znate, jel? Ovo tako. Odlično trčiš igrać, komšo. Dobar. Nekad sam bio mnogo bolje. Znači, to će biti moći da se gleda preko YouTube-a.
opet se razvalio. Za vas može rakija jedna. Onda mora.
Dela se recuperava. Se vazava. Stoji gleda tamo.
Jošćine!
Ajmo Vojvodina!
Ko? Ko diga? Tako je! Bravo, mali, bravo! Kasile! Olha! Vidi se da si bio bek nekad. Papa Wepo! Zalucali smo kod za voda rađe. Joj!
Daj mahni! Dajte vodu, pauze. A još ovo danas nije nešto. Zadnji put kad smo bili u Inovacije. Jeste, ovo je to, mislim da ono, sad vidim ovdje su dosta jako. Trojica! Ajde, ajde! Ko je raspoložen za pivo, nek ide dolje. Da, samo brod.
Jeste za pivo raspoloženi? Ne, hvala ne pivo. Vidimo se, čao, sve najbolje.
ovdje. Danas nije našla. Jedino hoćeš mu pustiti da se nauči.
39. Može sport duže, sad sport duže, nije sam Idem.
Hvala. Pa svi kod nas stignu. Linija, gledaj sudiju! Jeste, možemo još naprijed. Može još korak. Pasi! Dobro! Ajmo! Stavite noge, pazi! Igraj!
znate koliko stoji? Dobar dan, kaži mi, ti znaš koji je rezultat do sada? Mogu da vam kažem. Ja sam bila pre pola sata, je bilo 19:0. Evo da vam kažem. Ne razumijem se nešto. Ja isto ne, ni danas meni nešto mnogo loše igra ova Vojvodina. Nešto mi se ne trude baš. To je baš lep sport za muškarca. Inače igraju dobro. Inače kad dolazim onako budu dobro. Jeste. E, tebi igra tata isto ili? Ne, nego stric. Stric. Je u pitanju. A koji je? To je memorial za mog strica. Aha. Poginuo je u nesreći, pa O, svake godine se sada ja ovo nema. podržava. O, koja je tuga. A za koga je on igrao za Vojvodinu? Kako se on zvao? Eno, upravo tamo na onoj žuti. Ovo je Vartek O, Nagija. da, vidim. A tu je možda bio kako je umro. Sada će mi nesreći. Au. Udario je u kamion, sve je bilo dobro i da izađe da uzme onaj znak. A meni je dečko Milan, je 24, ako ga znaš. Ne znam. Aha, ja sam mislila da ga poznaš sa crnom kapom, nego ga Aha. čuva pred Aha. 24. Jeste. Ništa, ne kažem. Ajde, vidimo se srce. Jedan unutra. Lopta. Ale, bravo. Pusti, ajde. Dobro, alo. Ako vas moj duvan ne smita, sednite. On ide ovako i onako na tamo. Ja mogu onda baš svaki sličan. Ima i nek što mi smeta. On ima svega. Svako ima svoj stil života. Jeste. Ali sad nas to čeka, sve vremena. Te kiša, mi smo zaista blest, kako kažu. Tu slikne, da nam je lijepo vreme. Šluk nam je dao. Ušte. Inače u Berlinu, dakle sam ja iz Nemačke, imamo kišinu, dakle tu stepeni, to je to. I to je još drugo. Da, kad je 15, to se da. Mama isto igra neke u Tigre. Sad ovo ide se u Tiku, ne znam koji su. A unuk je Vojvodina ili je Partizan? Kamenica. Sad ćemo reći, ne znam koji su ovo. A da, oni sad. A ko sad? Ovo je Vojvodina i Partizan. A meni dečko za Vojvodina. Koliko je? Nemam pojma. Desete, znam, nema se, evo. Veliki je znak moj. Ja sam za silu. Ne. Onoga tamo sa crnom kapom sa tašci sate. Aha, on je odrastao, to 24, veliki igraju, jeste. pa ja i ne vidim, ja mislim to djeca. Ne lutko sad. Američki je fudbal. Ti onda moraš navijati. Jeste, danas se sad ne On je znam. američki fudbal. Ragbi. Američki futbal. Pa da. A ja vidim da su nešto valjaju po podu, po zemlji. Ragbi? Ragbi. Nije američki fudbal, nego ragbi. Ragbi.
American football je još jače, Boga mi. I oni su ti svi u Beogradu, na Adi. Kad ste bili pomiješali. Da, to je slučajnost bila, zamisli, ja dođem na plažu i meni u hotelu svi kaže idite gospođo na Adu, a idem na 25. I onda jednog dana kaže 26. juni, jeste bili na Adi, nisam, oni idite, a ja nisam nikako stazu našla, što je tamo Beograd, oko front, pa prekinuto. I onda odem i se vidim, sada imam pitam na Baušteli, tamo kod grade, gospođe, samo obilazite i to je to, da ja trebala i tamo prelete na Adu. I na prvoj kuli se zaustavim, siđem dole na plažu, zabišem u suklo i tu sedi sasilac, sa naučarama i ovako sedi ono gore, koji se svoje, a ja prilazim, stavim se teške, odmah na prvu kulu mene udajbilo se slešim je tamo, na obe strane prvi vrta i legnem i nisam sebi vodi bez gore. Ako se uvek sončamo, ja samo gore gledam na kolega, sedi s njim, to je kao gleda dole. Znači da se skine prostatora, on možete gospođu, ja svinjena mrtva hladna, idem da klipam. I nadopće ja se čauko boli, što je drugi čovjek poznajem. I tako drugi dan opet on, a treći, četvrti sve neki drugi spasio. I sljedeća nedelja, kad uđemo ponedjeljak, opet presjeti. I on, hej, gdje si, kako se zoveš Anđelija, Milan, i ja, okej, ja ću podsjetnem, ali ne skidam se, meni ne skodno. Štikula gore. I on se meni uopće svidio, ne sam ja nije gledala kod dečka, ne. I sad ja hoću da pućem, ja pitam njega, izvinje, svi čovjek po tebi da osjećam, svi cigani ne mogu da plivam. Možete gospođe, i ja dam, i on kako se završila Anđelija. I ja odu u vodu, ali sam pripačen komplet iz gore gola. I kupam se cijel dan i navečer pričam i kažem, nešto sam sada mi da, on pita može broj. I meni broj niste dalje, nešto sam toliko. Ne, za Čorković sam, vaš broj, moj broj. Mogu da ti vama nema nemački broj, a on 50 me, i onda daj ti meni tvoj. Dobro, znam. Ja uzela broj, onda on kaže može na večeru, a ja izmišljam, nikad u životu radila nisam. Znam,